Naravno. Počele su pripreme za Beogradski maraton, odnosno Beogradski maraton se prilagođava pandemijskim merama. Kako će izgledati i da li je 6. jun konačan datum? To sve pita Olivera Parkovski. Olja. Ivana, korona nam ne dozvoljava da planiramo na duge staze, ali i ovu našu dugu stazu koja se zove Beogradski maraton sasvim izvesno sada da ćemo istrčati za 44 dana, 34. put. Ali Dejan Nikolić, direktor Beogradskog maratona, sa nama. Dobro jutro. Dakle, bit će nešto drugačije, ali bit će i to nas raduje. To je tačno, bit će dosta drugačiji Beogradski maraton ovom prilikom i mi se pripremamo za takvo izdanje. Već neko vreme, moramo da priznamo, dobili smo odobrenje da idemo dalje sa pripremama i upravo u ovoj fazi priprema mnoge stvari moraju da se reše. Danas, između ostalog, imamo jedan vrlo važan sastanak, to je sastanak proširenog tima, medicinskog tima Beogradskog maratona, gde ćemo analizirati stvari vezane za medicinski pristup, odnosno bezbednost i sigurnost i učesnika, ali i drugih, ne samo učesnika u trkama, nego i učesnika u organizaciji. To je svakako jedna od vrlo bitnih tema. Ali ono što je izvesno, to je da će biti drugačiji Beogradski maraton. Odustali smo od mnogih od onih stvari koje smo ranije organizovali, koje su bile sastavni deo Beogradskog maratona, a ljudi su navikli na to. To je recimo trka zadovoljstva koja sigurno neće biti u toj formi održana i organizovana. Potom dečiji maraton koji je uvek bio uvod u Beogradski maraton, Expo, Pasta Party i svi oni događaji koji su imali mogućnost okupljanja većeg broja ljudi, ali bez garancije da mogu da budu bezbedno okupljeni, odnosno da imaju distancu i vremensku i fizičku. Ali imat ćemo, znači, jedan od simbola Beograda, svakako Beogradski maraton biće. Održavaju se već maratoni širom sveta i na to možete da se ugledate i... To je tačno. Svakako mi smo dobili protokole mnogih maratona koji su već održani na bezbedan način. I ono što su ključne reči za ovogodišnji Beogradski maraton, to je da će 34. Beogradski maraton biti organizovan na bezbedan i odgovoran način. Znači sve ono što radimo, radimo na takav način, pripremamo se i po protokolima velikih maratona koji su održani u prethodnom periodu. I to naš čini srećnim, gospodine Nikoliću, hvala veliko. I još ćemo mi pričati o ovom i ispratiti start koji je uvek, naravno, na ovom mestu u bulevaru ispred crkve Svetog Marka. Ivana, toliko za ovo uključenje. Evo, završavamo sa ovim lepim informacijama. Tako je, hvala tvom sagovorniku i tebi na tim lepim.